Pogodi ko sam. Pera Detlić. Zvona. Treba samo da obavimo nekoliko jednostavnih testova i odmah ćemo znati u čemu je stvar. Boja lica? Dobro, dobro. Ispitat ćemo vibriranje. Sehr gut. Da čujemo srce. Opustite se. Sve je u najboljem redu. A znači u tom je stvar. Vi ste alergična na puka. Slušajte, morate mu obezbediti potpuni mir. Čuvajte ga od galame, znate? U redu, doktore. Auf Wiedersehen, s Bogom. I zapamti, bez galama. Utišaj tog detlića! Bog me nećeš više praviti larmu. Čisti se odavde. Gubi se. Ej, to mi je neko ponašanje prema nekim ptičicama. Prijavit ću vas da znate. Ćemo se mi još. Slušaj, Pero, i od najmanje buke moj gazda počne da drhće, a tek kad čuje zvona, trese se kao prut, pa te zato molim. Da više ne praviš buku! Za sve je on kriv. Telefonom ću obavestiti Blue Billa o svemu. Molim vas, kućni telefon Blue Billa. Stan pukovnika Blue Billa. Želim da vam pomognem. Je li sve u redu? Joco! Dobraga, ako ta zvona još jednom zazvone, bit ćeš otpušten! Otpušten! Ej, Joco! Prokleta zvona! Ej, Joco! Dosadio jedna bezočna.
vi ste se tifno pohabili. Da, tamo ste stigli na čaj. Joco, posluži čaj. S njim nešto nije u redu. Taj bolest je zarazna. To bi rekao.